Posna salata sa kečapom, šampinjonima i sojom. Izvrsnog ukusa može poslužiti kao toplo predjelo za posne slave. Ispisala sam potrebne sastojke, ponovit ću ih u toku pripreme. Najpre stavimo vodu da proključa, isključimo, potopimo 100 g komadića soje, poklopimo i ostavimo da omekša. Dok soja omekša, 3 glavice crnog luka naseckamo na sitno. Sipamo decilitar ulja i u zagrejano ulje dodajemo luk. Potrebno je da dobro upržimo crni luk. Povremeno promešamo i dok se luk prži, iseckamo šampinjone, 400 g, odnosno jedno pakovanje šampinjona. Kada je luk omekšao, dodajemo ih. Pržimo ih oko 5 minuta na jačoj vatri da otpuste tečnost. Soja je za to vreme omekšala i odcedimo je od viška vode. Ukoliko ne pronađete ovu soju u komadićima, možete koristiti soju u komadima, samo je pre dodavanja ostalim sastojcima nasečemo na sitnije komade. Dobro odseđenu soju dodajemo. Odmah dodajemo i 300 g kečapa. Ako kojim slučajem imate domaći kečap, onda obavezno dodajte njega. Poklopimo i kuvamo na najmanjoj vatri oko 30 minuta. Povremeno promešamo. Dodajemo začine, kašičicu soli, 2 kašičice suvog začina, pola kašičice bibera ili po ukusu i kašičicu majčine dušice ili ukoliko nemate majčinu dušicu, zamenite je origanom. Poklopimo i ostavljamo na laganoj vatri da se kuva još 10 do 15 minuta. Kada je sva tečnost isparila i soja i pečurke potpuno omekšale, salata je gotova. Poslužite je toplu, ukusna poput salata sa pilićim belim mesom. Prijatno!